Gospodine Veličkoviću, poznato je da ste rođeni 11. augusta 1935. godine u Beogradu, da ste diplomirali 1960. na Arhitektonskom fakultetu, da ste jedno vreme radili kod Krste Hege Dušića u njegovom ateljeju. Međutim, da li možete da nas podsjetite na one vaše prve slikarske dane, na prve korake u slikarstvu? Pa, ti prvi dani su vezani za pričanja i evociranje uspomena od strane mojih roditelja. Ima jedan mali detalj koji mi je saopšten, naravno, kasnije. To je da kad sam bio u osnovnoj školi, u jednom trenutku nastavnik ili učitelj, kako se to zove, pozvao moje roditelje i rekao im je da obrate pažnju, da tu ima nečeg malo drugačijeg u meni od ostale dece. O čemu se radilo? Navodno, trebalo je za domaći zadatak nacrtati svoju sobu. Ja sam tu sobu nacrtao u jednoj, recimo, naivnoj, ali ipak perspektivi. To deca obično, kao što znate, crtaju plošno. Tako da je to prvi znak bio, a onda je taj porodični ambijent je dozvolio da ja u sve to uđem relativno lako i da o nekim stvarima dobijam onako iz prve ruke savete, informacije i da se, naravno, u okvirima mogućeg tome potpuno posvetim. Bilo je tu naših eminentnih umetnika, kažem starijih od mene, koji su mi bili prvi savjetnici, prva ohrabrenja, kao što su bili Mladen Srbinović, Koka Mihać, Mario Mascarelli, Stojan Ćelić. Prvi period je bio jako, jako važan za mene iz prostog razloga što sam naišao na podršku. Naravno, ta podrška nije bila potpuno usmerena i moj otac je tu imao određenih sumnji i skepse u odnosu na tu moju orijentaciju, tako da smo u jednom trenutku nas dvojica napravili jedan dogovor, da ne kažem kompromis. Iako je kompromis u pitanju, to je taj jedini koji sam u životu napravio. Pa smo se lepo dogovorili da ja ipak odem na arhitekturu, da to završim, pa kao sin jedinac ipak imam neku kakvu takvu diplomu u džepu, pa ćemo da vidimo. Što kaže, za slikanje je uvek moguće nastaviti i ja sam tako to i uradio. Slikao sam, izlagao dotle, studije su takođe bile ispresecane izlaganjima, radom i tako dalje, a kad je diploma bila u džepu, u mom i njemu pokazana, onda je počeo početak kraja te moje aktivnosti. I došlo mi je na pamet da bi bilo zgodno da se ja izvučem iz tog beogradskog mog porodičnog konteksta i da probam da sa samim sobom na neki način u jednom određenom vremenskom roku, periodu koji sam sebi zadao od godinu dana, vidim šta ja mogu to sa sobom i sa tim svojim slikarstvom da uradim. I rešio sam da se prebacim nekoliko stotina kilometara od Beograda. Postojala u Zagrebu jedna institucija koja mi izgledala interesantno. To su bile iz onog vremena takozvane majstorske radionice. Bilo ih u Beogradu, bilo ih u Zagrebu. I sa Hege Dušićem, koga sam cenio kao slikara, uspostavio sam jedan vrlo, vrlo lakonski kontakt, ja iz vojske, on iz Zagreba. Razmena tih pisama je bila plodonosna, on mi je rekao da dođem kad hoću, da ostanem koliko hoću, da znao je šta radim, što me onako prijatno iznenadilo. I naravno, ja sam spakovao svoj pinkl, otišao tamo i to je bio taj period tih nekih skoro godinu dana gde sam samo dan i noć se time bavio. Taj odlazak u Pariz je tu na izvesan način za mene bio jedna prekretnica iz prostog razloga što sam odjedanput se našao u jednoj opet drugoj ili trećoj sredini gde je trebalo na određeni način početi funkcionisati, ali lišen svega onoga što su bile te moje alatke, taj moj materijal ovde. Odjedanput sam se našao u mogućnosti da imam sve moguće boje, sva moguća platna, sve moguće papire. Tako da je to bila jedna za mene prekretnica u smislu da je trebalo zaboraviti sad
čitav jedan niz poštapalica, faktora, načina i rada i razmišljanja. I mislim da je tu taj, recimo, važan datum, podatak, taj prekid sa tom i takvom, nazovimo je, tehnikom rada, koja je u crtežu mnogo manje prisutna. Crtež se sporije razvija, sporije se menja, ali što se slikanja tiče, to je radikalno bilo nešto za mene novo. I onda je krenula, recimo, ta faza vrlo bogata koloritom, koja je trajala jedno kratko vreme, da bi se negde 70. godina potpuno udaljila. Ja sam je napustio, prešao sam na jednu dugotrajnu monohromiju sivo-crno-belu, koja je, kažem, negde tamo krajem 80. počela da nestaje, da ustupa za jedno određeno vreme mesto boji. I kad je ta boja s moje strane bila, ako hoćete, shvaćena kao nešto što nije moja priča, što nije moja opcija, da mi ne može pomoći u onome što sam hteo da kažem, sve se na izvesan način preokrenulo tim jednim čisto tehničkim gestom, čisto tom tehničkom promenom. Moje slikarstvo od uvek bilo obeleženo tim i takvim tonom, tim i takvim bojama, tim i takvim simbolima, uvek veran tom i takvom početnom mom interesovanju za to što je sudbina čoveka, šta je njegovo rađanje, šta je njegov život i šta je njegova smrt. Možda je ovo što imamo na ovoj izložbi, ovaj poslednji moj, nazovimo ga, ciklus, nešto što je pre svega vezano za smrt, za taj kraj i sama tematika koja je podeljena na dva ciklusa, rana i požara, mislim, vrlo, vrlo jasno i vrlo efektno, mogu da kažem, ilustruje tu i takvu moju orijentaciju u ovom trenutku. Ja ne pretendujem da budem ni svedok, ni kritičar, ni da pravim neku vrstu apologije o onom što je agresija, što je ta smrt, ali mi se čini da na moj način mogu i od uvek sam pokušavao da odgovorim. Možda je ovde taj moj odgovor dobio još više u nekom intenzitetu, a to je verovatno i rezultat, ako hoćete, izvesne zrelosti do koje s vremenom dolazimo. Jedan od kritičara uglednog francuskog časopisa Liberation je rekao da vaše slikarstvo po svemu nije morbidno i da vaši likovi traže ljudski izlaz iz svih situacija. Koliko je tačno, mi se nalazimo ispred vašeg jednog takvog platna? Slušajte, ja mislim da ako se suočimo, ako se na bilo koji način konfrontiramo sa tim i takvim sadržajima,
tu možemo da pokušamo da sebi postavimo to pitanje zašto je to tako, šta može sa tim i takvim suočavanjima da se desi u nama samima i da li ono može kao tako da posluži, da se možda malo češće pomisli na ono što smo i zašto smo ovakvi kakvi jesmo. Ja sam rekao da svo ovo moje slikarstvo do sada je samo ilustracija onoga što je čovek u stanju da učini tom istom čoveku i insistiram na tome, jer u ovome što bi moglo da se nazove morbidnim, ja ne smatram da je to morbidno, ja mislim da ima izlaza, ali izlaz je moguć isključivo ukoliko čovek postane svestan činjenice da bi bilo krajnje vreme da to više ne ponovi i da ne bude takav kakav znamo. To se, ja govorim u jednom neodređenom članu, ali to se tiče svih nas. Vašim slikama i crtežima pokušavate da prodrete u one najtamnije tajne čoveka. Da li je nasilje jedna od suštinskih čovekovih sudbina? Apsolutno. Naravno, ima i drugih i srećom što ih ima, ali nasilje je nešto što, ja mislim, upada u oči više nego bilo šta, što nas opterećuje, što nas vodi nekim putevima koji baš ne bi morali da budu obavezni, mogli bi da budu i zaobiđeni, ali to je nešto što je u nama i čini mi se da kad se može od njima treba progovoriti o tim našim osobinama i da je to jedna od mojih, recimo, preokupacija. Svako od nas to nosi u sebi, samo ima, naravno, načina da se to iskaže na ovaj ili na onaj. Moj način je ovaj način. Znači, perom, četkom, rukom, platnom, bojom. Ono što je meni uvek jedna tako zagonetka, zašto ljudi od slikarstva uvek zahtevaju da ono bude optimističko, bojeno, lepo i zašto je teško živeti sa ovakvim sadržajima, ali mislim, taj problem i tu teškoću ja potpuno razumem. Ja vidim kakav je odnos publike prema ovim slikama. Nema onih komentara koje ja čujem često tamo gde živim, gde ljudi nisu baš spremni da ovu i ovakvu poruku prime. Ali budući smo mi deo ove planete koji u svojoj istoriji ima mnogo ovakvih događaja, čini mi se da ovakva poruka ovde ne ilazi na itekako razumevanje. Ja o izlazu ne bih govorio, jer mislim da u ovakvim situacijama njega apsolutno nema. On je sputan, on je vezan. Ja mislim da je to ono što je najdrastičnije i što je najsurovije kad vi nekome vežete ono što je njegova sposobnost da se kreće i od tog trenutka prestaje ta aktivnost, taj život, ta dinamika koju mi u sebi nosimo. I u svakom slučaju, to ja pokušavam da pokažem i na ovaj način. To ste primetili, ruke nikad nisu vezane, vezane su noge. I to je ono što mi se čini još drastičnijom mogućnošću da o tom našem agresivnom, tom surovom, tom agresivnom ponašanju prema tom istom čoveku pokaže taj jedan element. Kako i na koji način radite? Koliko vremena i unutrašnjeg proživljavanja treba da bi se stvorilo jedno delo? Pitanje zvuči jednostavno, ali odgovor će biti, ja mislim, komplikovan, ako ne i nemoguće. Zato što, kako radim? Radim svaki dan, ceo dan. Ali nije to u bukvalnom onom prevodu da se celog dana nešto radi i nešto iz tog rada izlazi. Treba biti po meni. To samo je moja priča u ateljevu sa svojim tim svetom, okružen onim što u datom trenutku vam se učini da treba da bude pod znakom navoda napadnuto, da li je to hartija, da li je to platno, da li je to karton, da li je
Verovatno će to u nekim sledećim mesecima biti i neka glina, vosak, nešto na tu temu. Tako da, kažem, ono što je moj jedan dnevni program, to je doći u atelje. Ja sam u stanju da se vrtim ceo dan u ateljevu, da ne uradim ništa i onda za nekih pola sata kad je ono pao mrak, da se tu nešto desi. E sad, to dešavanje, naravno, nije svaki dan, ne mora da bude ni svake nedelje, desi se s vremena na vreme, a kažem vam, sve je to vrlo, vrlo netipično u smislu da nema nekog programa, nekog voznog reda ko će to u tom poslu. To ide instinktivno, prelazi se u mom slučaju s crteža na sliku, sa slike na crtež. Meni je to nešto što je potpuno jednako po važnosti, čak bi dao crtežu jednu određenu prednost, jer je on taj koji daje sve ostalo što sledi. I ja vreme pokušavam da iskoristim maksimalno. Ako imam jedan problem, jednu strepnju, jedan, možete čak, kažete, neku vrstu straha, to je to vreme koje je neuhvatljivo i koje je strahovito ide, ne možete da ga stignete ni da ga nadoknadite. Tako da, ta borba s vremenom je nešto što je meni jedna takođe svakodnevica. Naravno, ja se ne žurim da proizvedem nešto pod znakom navoda, opet kažem, ne smatram da je to proizvodnja, ali mi se čini da je vreme i tekako važno u ovom našem poslu i da ga treba, ukoliko je moguće, najbolje i najkorisnije iskoristiti. Pošto ste vi edukativni program, moram da kažem da je platno moje, belo s druge strane. Pošto se pretpostavlja da se uvek slika na belom. To je bio moja praksa, to je bio moj način rada do nekih 90-ih godina i onda se to moje okretanje platna dogodilo i u velikoj meri promenilo način mog rada, pristupa podlozi, pristupa materiji, upotrebi te iste materije i načinu na koji je ona korišćena da bi se uradilo ovo što sam ja uradio. Tu onda opet insistiram na jednom određenom odsustvu četke kao alatke, kao oruđa, koje je posrednik između slikara i onoga što radi. Ta četka je u velikoj meri zamenjena rukom i ono što je, čini mi se, važno u ovom mom sadašnjem radu, to je taj rad sa prstima, sa dlanom, tako da je cela tehnika, mislim, apsolutno lišena tog i takvog funkcionisanja koje je za svakog koji je nešto znao slikarstvo je negde, čini mi se, malo neshvatljiva i nelogična, ali kažem, to je jedan način rada koji mi odgovara u ovom trenutku. Ovo što se mene bar tiče, postoji jedan vrlo konstantan broj elemenata koji se pojavio na samom početku i koje svih ovih godina i decenija trajao, naravno doživljavajući određene transformacije, metamorfoze i kažem, neki su nestali, neki novi su se pojavili, ali ono bitno, ono što je recimo ta osovina koja pokreće ovu moju mašineriju, nazovimo je tako, to je pre svega ta ljudska figura, to je odmah uz nju taj prostor u kome ona funkcioniše, a onda ima tu nekoliko dodatnih tih simbola koji naravno imaju svoju funkciju simboličnu, imaju svoju funkciju likovnu, plastičnu. Ta vešala, ti prostori, te ptice, taj dim, ta vatra, sve to u jednom određenom kontekstu učinilo da se spoji u jednu celinu koja govori o jednoj situaciji koja nije ništa drugo nego nešto što traje samo u određenim trenucima. To trajanje koje vi nosite u sebi u jednom trenutku, to što se meni dogodilo, neka vrsta predviđanja, proročanstva, mada nemam nikakvih iluzija da sam prorok, ali desilo se to tako i da je to što se desilo na tim slikama
u jednom određenom trenutku postalo ta realnost. To je nešto što je jedna permanentna, nažalost, sukcesija raznih događaja koji su obojeni ovakvim bojama i sa ovakvim posledicama. Da li imate strah ili strepnju od neuspeha? Hartman u estetici kaže što je umetnik veći, utoliko i ta strepnja veća. Strah od neuspeha, to je koliko i uspeh je jedan vrlo relativan pojam. Zato što, naravno, postoji jedno određeno, u mom slučaju, poštovanje toga što ste preduzeli, poštovanje u smislu da ne možete da radite bilo šta i bilo kako. Samim tim, ta materija koju koristite, ta podloga koju koristite je nešto s čim treba da uspostavite jedan kontakt na jednom nivou. To je vaša šansa, vaš izlaz pred vas i izlaz pred one druge. Tako da, taj strah je nešto što, kaže, može samo da bude jedna, ako hoćete, dodatna situacija uz ono što se često spominje o našem poslu, ta sumnja koju imate, da li je to to, da li ste na pravom koloseku. Ali u interesu je uspeha na tom kreativnom planu da taj strah i tu sumnju na neki način odagnate, da je udaljite, da je stavite u stranu. Vi ste dugo godina u Francuskoj radili kao profesor na najznačajnijoj nacionalnoj francuskoj školi umetnosti i slikarstva. Na čemu ste bazirali vaš pedagoški rad? Ja sam dugo oklevao da odgovorim na poziv, da dođem na tu akademiju iz prostog razloga što sam se smatrao ne nesposobnim, ali budući da ja nisam prošao kroz pedagoški proces, odgovarao sam da ja ne znam kako se to radi. Onda su me ubeđivali, tako da u jednom trećem pokušaju na kraju sam popustio i rekao sam dobro, idemo, bacimo se u vodu, vidjet ćemo kako ćemo plivati. Za mene ono što je bilo bitno, jer tamo se funkcioniše, regrutuju se, studenti se biraju koji će s vama da rade i to je bilo pre svega bazirano na jednom jedinom podatku da osetim da osoba koja hoće da dođe kod mene nosi nešto u sebi i da ima neku svoju mrvicu nečeg ličnog. I to je bio taj kriterijum moje selekcije, a posle kada smo se uključili u taj proces saradnje, onda ono što je bilo najbitnije, to je da se na svaki način taj mlad čovek ohrabri na tom svom putu. Na momente treba biti jako tvrdoglav, jako ambiciozan, o radu da ne govorim, jer bez njega nema ništa, nikakvih rezultata, ne treba verovati, genijalnosti ne postoje, one jedino mogu da funkcionišu ako su potkrepljene sa ova 3-4 elementa za koje kažem da su bitni faktori.
Vi ste za vaš rad dobili najveće međunarodne i domaće priznanja. Član ste Akademije nauka i umetnosti, Srpske akademije nauka i umetnosti. Odlikovani ste najvećim priznanjem francuskim za umetnost. Kako danas gledate na taj vaš uspeh? Slušajte, ne treba se zanositi. To ne mogu da kažem da nagrade koje sam dobio mi ne znače ništa, da to nije važno. I te kako je važno. Naročito kada se te neke sumnje potkradu, kad počnete da razmišljate da li je to to, da li je to baš tako kako treba da bude, da li ste to stvarno vi. I onda ta neka, kažem, nepredviđena događanja koja su u obliku ili nagrada ili odlikovanja su jedno ohrabrenje, osjećate se malo ipak bolje prihvaćenim, sigurnijim i to ne treba bagatelisati. Imamo primjera uzleta, karijera koje se prave u kratkom vremenu, ako hoćete, sa svim mogućim komplimentima i počastima i šta sve ide uz to, to sve nije bitno. Bitno je održati se na nogama i nastaviti taj posao do kraja. Ja imam jako mnogo sumnje u trendove, u stvari koje su tako, kratkog bljeska. Ja mislim da bljesak je jedna lepa stvar, ali ako čovjek može da ga pretvori u jednu permanentnu svetlost koja je tu prisutna i koja traje, da je to mnogo važnije, da je rezultat onda mnogo efektniji, pozitivniji, kompletniji i da je to to. Treba trajati u tom poslu.